Učimo kineski. Tema lekcije: kuhinjsko spremanje. 食物保鲜盒 Spremnik za hranu. 午餐盒 Kutija za ručak. 食物保鲜袋 Vrećica za hranu. 冷冻袋 Vrećica za zamrzavanje. 保鲜膜 Plastična folija. 铝箔纸 Aluminijska folija. 食品储藏室 Ostava. 橱柜 Kuhinjski ormarić. 厨房抽屉 Kuhinjska ladica. 厨房架子 Kuhinjska polica. 香料架 Polica za začine. 封口夹 Kopča za vrećicu. 洗洁精 Deterđent za posuđe. 洗碗机清洁剂 Deterđent za perilicu posuđa. 洗碗机 Perilica posuđa. 洗碗海绵 Spužva za posuđe. 洗碗刷 Četka za posuđe. 刷子 Četka za ribanje. 百洁布 Žica za ribanje. 碗碟架 Stalak za posuđe. 厨房水槽 Kuhinjski sudoper. 水槽滤网 Cjedilo za sudoper. 厨房纸巾 Papirnati ručnik. 清洁布 Krpa za čišćenje. 清洁湿巾 Maramice za čišćenje. 清洁喷雾 Sprej za čišćenje. 喷瓶 Boca s raspjaršivačem. 橡胶手套 Gumene rukavice. 垃圾桶 Kanta za smeće. 垃圾袋 Vreća za smeće. 回收桶 Kanta za recikliranje. 厨余桶 Kanta za kompost. 扫帚
Metla. 簸箕、 Lopatica za smeće. 地步、 Podna krpa. 食物保鲜盒、 香料架、 食品储藏室、 Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarsluna, Kami i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.